Bivša reality učesnica koja je nakon Zadruge otišla u medijsku ilegalu sada se pojavila na iznenađenje mnogih na jednom događaju u Beogradu. Mina Vrbaški, koja nije bila dugo prisutna na estradnom nebu, pojavila se u izvanrednoj toaleti, za koju je, kako sama tvrdi, izdvojila samo 1.500 dinara. Pa naravno, ja sam uvijek drugačija od svih. Ja volim da budem nekako posebna i mislim da svakoj lepoj ženi, čak i da džak obuče kao što sam ja večeras, može dobro da stoji. Tako da sam došla ovde da prošetam, da pokažem ljudima kako zaista treba neko da izgleda. Pa mislim da mi je oko 1.500 dinara ovo sve danas izašlo. Mislim da nije ni toliko jer je džak bio po 20 dinara, ja na sebi imam svega par džakova. Kako je Mina poznata kao osoba sa kratkim fitiljem, ni ne čudi što se odmah posvađala sa pripadnicima sedme sile. Je mi dovoljno? Pa nemojte vi da brinete da li je meni dovoljno ili ne. Molim vas, zadržite komentar da li je vama uopšte mesto ovde, pošto ste malo stariji. Hvala. A zašto to pričate tako? Tamara, izvini. Kažu da lepa osoba na sebi može i džak da iznese, a to možemo vidjeti da je istina po stylingu Mine Vrbaški, koja je pokazala da i za malu količinu novca devojke mogu lepo da izgledaju.